mislim da je bilo korektno, mislim da je bilo onako za ovaj finiš priprema dosta i intenzivno, interesantno. Malo ova kiša je pokvarila teren, ali generalno moglo je da se odigra. Prvo poluvreme onako dosta zadovoljavajuće za nas, imali smo inicijativu, imali smo dobar intenzitet, imali smo dosta situacija, po meni možda mogli da ubedljivije završimo. U drugom poluvremenu Radnički, naravno s ulaskom Dimitrova, Petrovića i još nekih momaka, onako je napravio bolji balans, izgledao malo bolje, imao posjed, ali smo opet i mi u tih nekih par situacija bili brzopleti, nismo iskoristili neke prostore koje nam Radnički ostavljao. Sve u svemu mislim da možemo budemo zadovoljni, kolega i ja. Težak teren, ali je dobra utakmica bila, onako dobra, puno ritma, Timočan je bolji prvo poluvreme, mi smo bili bolji drugo. Ako ćemo da gledamo na taj način neki takmičarski, iskoristili su šansu opet iz nekog našeg pogrešnog pasa, izgubljene lopte u zoni gde ne smemo da izgubimo. Kaznili nas, to nam se ponavlja, nažalost to moramo da popravljamo, da budemo efikasniji u situacijama gde napravimo više, gde stvorimo te neke šanse. Ali kažem, dosta tu ima stvari naravno da se rade kao i uvek. Nadam se da ćemo da se kompletiramo u nekom narednom periodu, da će ovi igrači, a danas je falilo pet, da opet da budu u timu, da se vrate treninzima. Menjamo stalno podlogu i onda je to malo problem, ali kažem, nadam se da ćemo se kompletirati i nastaviti dalje kako smo zamislili.